Rukometaši Vojvodine osvojili su drugo mesto na tradicionalnom 52. turniru u Doboju. U konkurenciji čak 6 državnih šampiona od ukupno 8 ekipa podeljenih u dve grupe, Vojvodina je stigla do finala u kojem je juče poražena od Zagreba sa 27:19. Prethodno ostvarila sve 3 pobede u grupi. Ovo je za Novosađane bila dobra provera pred start kvalifikacija za Ligu Evrope i utakmicu prvog kola protiv švajcarskog Schaffhausena, koja će biti održana u nedelju 29. avgusta u sportskom centru Slana Bara.